Dobar dan, dragi gledalci, narode Srbije i svi Srbima gde bili u svetu. Vi ste na kanalu Srbin Info. Moje ime je Dejan Petar Zlatanović, s nama je Marko Matović. Pomoz Bog, Marko. Bog vam pomoga. Marko, razlog zašto si gost naše produkcije jeste stvarno velika nepravda koja se čini tebi i tvojoj porodici. Vi živite od 60 i neke godine u svojoj kući za koju imate ugovor koji je dobio vaš deda u Zemun polju pored železničke stanice i sad vas bukvalno bez papira hoće da izbaci na ulici. Kao da nikad niste tamo boravili. Možete našim gledalcima da objasnite o čemu se to rade i šta se to dešava? Pa, to je ova komunistička vlast koja gleda na sve načine da uništi srpstvo i porodicu, tako što bez argumenta, bez papira izbacuju ljude na ulicu, znači nisam ja jedini slučaj. Tu ima još dosta porodica na teritoriji Beograda, 11 porodica, a ukupno 350 i nešto porodica do Subotice, pošto se radi brza pruga i nadvožnjak. I oni ljude bukvalno izbacuju sve na ulicu, oni rade parcijalno jednu po jednu porodicu, tako im je lakše. Mi smo gledali na sve moguće načine da se ujedinimo, delimično smo i uspeli, pošto ima neki koji se boje, ne smije da javno po savetu nekih advokata kao da ne izlaze na intervju i tako dalje, da će im to biti otežavajuća okolnost, što ja smatram da je pogrešno, ali smatram da ti advokati su verovatno Vučićevi ljudi koji pokušavaju da ljude povuku da se što manje istine zna šta oni zapravo rade. Ajde konkretno, rekao sam, živite do 66. godine. Deda vaš kako je dobio, odakle, koliko je to velika kuća, šta je to? To je 57 metara kvadratnih ugovora, tako piše. To je železnička kuća, pošto mi je deda bio šef na železnici, on je to dobio na neodređeno vreme i mi kao naslednici takođe smo se spominjemo ugovor, dok oni to demantuju. Izvinite, znači imate ugovor overen, sve, u tom smislu nije tako, ništa na usmeno. Sve, znači, na papiru. Znači, to ugovor 66. koji je ono star, vidi se po papiru, ali se čitko lepo vidi da smo mi spomenuti u tom ugovoru. Tako da, dolazili su da nam isključili struju, dva puta su nam isključili, to je, s jednom su namerno isključili struju, znači radnici, znači koji rade na tom potezu, znači to je stubi, u stubi ide kabal i oni su to presekli. Kaže da nisu videli, što je nemoguće, to je debeo kabal, znači to je, ok, jeste to monofazna struja, ali nemoguće se nije videlo, znači pokušavaju na sve razne pritiske, čak su nekad radili do 1-2 ujutru sa mašinama, znači da nas ometaju prilikom spavanja, iako znaju da mi radimo, ali mi smo mnogo psihički jaka porodica, tako da ne može tek tako... Ko živi u toj kući? Pa živi brat, živi otac i stara baba od 89 godina. I vas petor, tako. I sad, zanima me, jel vam ne, ko to hoće da uzme, jel vam nude nešto? Pa nudili su nešto prema rumunskoj granici. Prema rumunskoj granici? Tako je, mislim, tamo ne posla, nema ni Beograd, generalna posla, kamo i tamo, znači. Onda su nam nudili na 13. maju kuću od azbesta koja zrači. Moj brat ima, on je mlađi od mene, 90. godište, on ima problem sa astmom. I to je samo isključivanje struje, to je za njega kobno. Znači što koristi onaj respirator, tako da to je monstrumski, pa su čak radnici dok su nalivali tamo betonske stubove, šta su već radili, pošto mi nemamo gradsku vodu, nemamo bunarsku, izvlačili su nam iz bunara vodu, čak smo jedan dan bili bez vode u 21. veku. Tako da na sve moguće načine pokušavaju da mi sami odustanemo, ali tu su se prevarali. Ne, ali ne razumijem šta, to samo železnica radi ili ko? Železnica, da, ali ne može jedan direktor železnice da se tako ponaša, pošto oni ne smiju, znači oni su dolazili da skidaju sat, čak jednom otac je zvao policiju, pošto su bili bezobrazni, neki određeni ti njihovi ljudi, međutim, policajac, kad su, naravno, oni su otišli posle 5 minuta, nisu očekali policiju i policajac je rekao, mislim, što ima svake pameti, kaže, mi moramo da budemo prisutni tu dok se skida sat, što je moj otac im odgovorio, da ne može bez sudskog naloga. Znači, oni ne znaju svoj zakon, ili se pravi mutav, ili su dobili nalog da ćute, ja to ne znam. To su po meni nečasni ljudi koji... Znači, bez sudskog naloga. Bez sudskog naloga, bez ičega. I onda je moj brat i otac rekao da nas tuže. Oni su u početku bili, sad čujem kao nešto i da hoće da nas tuže, a to će trajati 2-3 godine, tako da... Ali oni gube. Znači, oni gube, jer nemaju ni jedan dokaz
da mogu tako da se ponašaju. A šta oni hoće? Zašto skoče izbaciti, skoče? Šta konkretno kažu? Šta grade nešto? Grade brzu prugu i nadvožnjak. Brzu prugu i nadvožnjak, to je jedini razlog. Što u projektu 2015. nije, znači, bilo zacrtano, to sam, eto, postoji par godina izdešavao to što se izdešavao i onda gledaju što pre da sve te porodice isele. Koliko je vas to? Pa ukupno ima 11 porodica. A ne, ali u Zemun polju, jel samo vi ste? U Zemun polju ima, po mojim informacijama, 3 porodice. 3 para. Što ja znam, 3 porodice. A ovamo dalje, na teritoriji Beograda, 11. Da, to si rekao, nego mene zanima. Tu gde ste vi, znači ima 3 porodice. A šta vi tražite, šta vi hoćete, ajde, pitajte neko. Pa zakonski, što nam pripada. A šta bi to značilo? Pa zakonski, znači, da dobijemo, znači, kuću ili stan 57 kvadrata. Ne sad na dedin, daleko od toga, mi smo skromna porodica, poštena porodica, znači, u okviru Beograda, da ne bude sad na granicu. Sa Romanijom. Tako je. Znači, samo ono što zakonski pripada, 57, znači, za normalan život. Davali su nam u Pregravici. Gde, izvin? Pregravice u Zemunu, sad mogu svetim da li je broj 53 u pitanju, ali to je kuća koja je stara, znači, ajde, figurativno kažemo, ko Biblija, znači, samo što se nije srušila, znači, imaju, čak su negde objavili slike, na šta to liči, a pritom, na čuvanje. Kako misliš na čuvanje, Marko? Na čuvanje, da, bukvalno, znači, mi to pristanemo, lupam i on za mesec, dva dana, ili neki sledeći projekat, kad se bude pravio, samo kaže, vi nemate validnu dokumentaciju, možete da se iselite, evo, onda bi bilo problema. Znači, neće na neodređeno daju sa mogućnom otkupa, što mi tražimo. Znači, mi ne tražimo ništa za džabe, nego jednostavno da mi to možemo da otkupimo i da to bude, lupam, za 15-20 godina naše. Da, razumem. Na pošten način. Znači, ništa mi ne tražimo na poklon. A migrantima hoće, podigli su, mislim da je tender raspisan da im se daju kuće za džabe, mislim, što ima svake pameti. Znači, ja koji sam ovde rođen, i ljudi koji su rođeni ovde i žive, nemaju nikakva prava, a ljudi koji dolaze iz Afganistana, Pakistana, nebitno, dakle god, oni imaju mnogo veće prava nego mi. Znači, a jeste pokušali da se dogovorite u smislu da odete svi skupa ili vaša porodica sa nekim železnici da kao, ajde da vidimo kako možemo da pomognemo maksimum jednim drugima da im predočite to što govorite? Pa dolazili su oni kod nas, tako da mi nismo imali potrebe da dolazimo. Ima naravno i časnih i dobrih ljudi koji razumiju celu situaciju, neću da ih imenujem zbog njihovog posla, ali ima i nečasnih ljudi koji gledaju, koji su čak neki inženjer koji je, ne mogu sad da se setim imena i prezimena, ali uglavnom čovjek kaže da, znači njegov pristup sam i na kulturi, na vaspitanje i da ti kaže da nismo mu odbrojeni van svake pameti, znači šta si ti. Ko si ti da ti meni i moje porodici sreće što ja nisam bio kući, ali ja bi znao kako bi postupio. Mislim, to je provokator, da se razumemo. Znači, ono će da isprovocira, samo što ja bi naveo njega da isprovociram, da krene prvi fizički. Ali, znači, nema nikakvog naznaka dogovora? Za sad nema. Za sad nema nikakvog. Znači, apsolutno nikakvog. I postoji, jesu vam dali neki rok kad trebate da se isele? Oni su to stalno pomerali, te za 7 dana, te za 15 dana, te za mesec dana. Kako je sad poslednja situacija? Pa poslednja situacija, bili su opet da skidaju sad, međutim, moj otac ih je otero, mislim, bukvalno rečeno otero, zato što nemaju sudski nalog. A vi, ali sad mene zanima za kraj, jel ste vi sudski pokrenuli neki postupak za zaštitu svojih prava i... Moj otac je, kako se zove, podnao krivičnu prijavu protiv njih, tako da ćemo da vidimo šta će na kraju desiti. Mislim, oni su svi pioni Vučića, kao što je Vučić pion tamo, Iluminata, Komiteta 300 i šta ja znam, koji vladaju i svetovima, koji će da bukvalno unište u državu i uopšte svet, generalno. Dobro, ali vraćamo se, znači, da kapituliramo ili da ono, vi, vas bukvalno hoće, znači, da isele iz kuće za koje imate ugovorom pravo da živite u njoj i ne nude vam tako reći ništa i postoji opasnost da završite na ulici bez sređenog stambenog
pitanje, ali vi samo tražite... Pravo, ono, znači... Isto, ono, da, ima ništa, znači... Niko da vam pokloni nešto privatno svojino, ko ćete da platite svojim radom i tako dalje. Nešto mi apelujemo sa... E da, je li imate advokatsku pomoć, je li treba neki advokati da vam pomognu možda dodatno? Pa, za sad, koliko ja znam, nemamo, ali ako bude bilo potrebno, morat ćemo, mislim. Nešto, ja sad apelujem, znam da dosta advokata gledam Srbin Info, ako neko je video, ako misli da može da vam pomogne, neka vam se javi, kako može da vam se javi, ili neko ko može da vam pruži pravnu pomoć i savjet, kako može da vas kontaktira? Pa, može na moj broj telefona. Ako nije problem, može. Nije. Kaže... 060-331-5201. Marko. Marka, tražite. Inače, Marko je čovjek koji je patriota, bio u 63. Padobranskoj, koji radi, koji živi od svog rada. Znači, nije to priča da sad neko ovde prosi nešto, nego se bori za svoj krov na glavu. Marko, hvala ti što si imao poverenje da snimam ovu tvoju kratku priču i nadam se da ćeš je rešiti pozitivno. Ako bude neki problema, javi ili slučajno izvršite li sve. Okay. Srbin Info je tu da vas zaštite. Okay. Hvala. Dragi gledalci, vi ste bili na kanalu Srbin Info. S nama je bio Marko Matović. Za narod, za Srbiju, ove godine u Prizrenu. Pozdrav.